Iako je i ova godina u znaku epidemije koronavirusa, Dom kulture Pirot je organizovao sajmove knjiga. Pirotsko kulturno leto bilo je gostujućih i koncerata sekcija Doma kulture. Svakodnevno su bile projekcije filmova, održan je Međunarodni folklorni festival, brojne književne večeri, dečije predstave. Zbog svega toga možemo da budemo zadovoljni, kaže direktor Doma kulture Miško Ćirić. Ističe da je kupljena oprema za muzički studio gde će moći da vežbaju pirotske grupe. Mogu da kažem da smo mi u Domu kulture zaista zadovoljni načinom na koji smo odradili ovu godinu. Znamo da je bilo problema, znamo svi kako je protekla godina, ali sve ono što je trebalo da se organizuje tokom ove godine, one najbitnije aktivnosti koje ima Dom kulture, mi smo uspjeli da uradimo. Humanitarni koncert u organizaciji Doma kulture biće održan 24. decembra u 18 sati u Domu vojske. Sredstva od koncerta biće usmerena na lečenje troje obolelih sugrađana, za čiju pomoć u lečenju postoje zahtevi u gradskoj upravi Pirot. Mi smo odlučili da taj koncert bude humanitarnog karaktera. Planirali smo da cena ulaznice bude nekih 300 dinara, ali nećemo prodavati ulaznice, pozivamo naše sugrađane, neka dođu na koncert, kažem, bit će humanitarnog karaktera. Razgovarali smo sa ljudima iz gradske uprave, u gradskoj upravi postoje tri zahteva za novčana sredstva, za kad je u pitanju lečenje određenih osoba, mi ćemo podeliti na ravne časti. Predstavit će se svi izvođački ansambli, što deči, što onih najstarijih rekreativica i veterana, predstavit će se hor Doma kulture, pevačka Doma kulture i etno grupa Gugutke, koja je od novijeg datuma postavljena i ovo će biti premijera njihovog nastupa. Direktor Doma kulture Miško Ćirić najavljuje i doček nove godine na gradskom trgu. U pitanju će biti domaće snage, naravno očekujemo kao i prethodne godine imat ćemo kuvani čaj i kuvano vino, prigodan vatromet, računamo da program traje negde od 23 do 01. Vidjet ćemo tačno, još uvek ne znamo tačno ko će sve svirati za novu godinu, ali u svakom slučaju neka naši sugrađani mogu da dođu za doček nove godine ovde na trgu. Naravno, ponovo apel našim sugrađanima, petarde, nemojte petarde, bez obzira što će i vatromet biti skromni i zaista će biti lep. Što manje petarda, manje će se plašiti i deca i životinje. Ovih dana biće raspisani konkurs za kratku priču. Kao i ranijih godina, nagrade su 20, 15 i 10 hiljada dinara. Nagrađene priče biće objavljene u zborniku Najbolja kratka priča Pirota 2022. godina. Konkurs je otvoren do 31. januara.